Nešto čime možemo da se pohvalimo kao škola i kao gimnazija jeste to da su profesori naših opšteobrazovnih predmeta, dakle srpski, matematika, istorija, geografija, biologija, hemija i fizika, ušli u projekat snimanja časova za nastavu na daljinu za javni servis RTS i tu je uzelo učešće dosta naših profesora. Naša škola imala je obaveze da snimi časove za nastavni program za poslednju nedelju septembra i za prve dve nedelje oktobra i neki od tih časova već su prezentovani na javnom servisu i utisci supervizora iz Niša i iz Beograda o radu naših kolega su veoma povoljni i dobili smo sve pohvale. Naravno, ti časovi će ući kao primjer za ogledne časove za profesore naše škole i ući će u neke poene i elemente ocenjivanja za njihovo stručno usavršavanje dalje.